Povlači se. U spavaćoj sobi Jelena Pešić plakala je pokrivena jorganom zbog informacije koju je prenela Miljana Kulić. Naime, Kulić je ispričala Jeleni da je uhvatila Ivo Grgurić i Stefana Karića u akciji, što je Pešićeva teško podnela. Marko Janjušević Janjuš prišao Jeleninom krevetu kako bi je utešio, a potom je pozvao da izađu napolju u šetnju kako bi se smirila, pa su popričali o Kariću. Kako da se distanciraš? Danas sam provalio da on. Pa jesi li čula kad je birao između Ive i tebe, da je izabrao tebe? Prvi bio sa tobom, izjavio je Janjuš. Sve u svemu, hoću da se povučem odatle, jedna strana je jeftina, druga strana je nezrela. Sve veze koje sam imala su bile ozbiljne. Ne mogu i ovo što je palo na moje leđe. Ne želim uopšte da razmišljam o tome. Ja sam ti rekla da mi kad smo bili zajedno nije došlo do velikih emocija. Stefan meni jeste okej, ali ne želim da budem deo toga. Meni je bolje da uopšte nisu ne prekidali. Ne zanima me, neću da pričam, pričali Jelena sa knedlom u grlu. Vi ste rođeni jedno za drugo, kao da ste u paketu poslati, rekao je Marko.